Predsednik opštine Obrenovac Miroslav Čučković smatra da je trenutna situacija u hotelu Obrenovac nedopustiva i da što pre mora da se nađe način kako bi se sprečila pojedina lica koja su nakon poplave smeštena u ovaj objekat da uništavaju imovinu. Ja ne mogu drugačije da okarakterišem taj bezobrazluk osim da je to nešto što će biti od strane opštine najstrože sankcionisano. Ne možete biti smešteni u državni objekat i sa tog istog objekta skidati krov, krasti lavaboje, 19 lavaboja je nestalo, 25 česmi i to je nešto što je krajnje nedopustivo s obzirom da je u pitanju državna imovina. Nadležni u opštini izvršili su analizu ljudi koji su smešteni u hotelu Obrenovac. Njih blizu 200 romske nacionalnosti, oni su imali problem sa stanovanjem ili su bili smešteni u neuslovnim socijalnim stanovima pre poplave. Sada imamo konkretan ugovor sa Evropskom unijom o izgradnji zgrade u ulici Đačkog bataljona broj 5 za 18 porodica iz ulice Miloša Obrenovića broj 122. U četvrtak će biti potpisan protokol o izgradnji 22 kuće u Kolubarskoj ulici za porodice iz takozvanog Miričića dvorišta. To je ekumena humanitarna organizacija iz Švajcarske koja će izgraditi za njih kuće, tako da ćemo 40 romskih porodica sa blizu 200 članova smestiti u te objekte. Drugi korpus ljudi su ljudi koji su bili podstanari pre poplave, koji su tu praktično dok ne nađu novi smeštaj, odnosno dok ne nađu adekvatan smeštaj za sebe. Treća grupa ljudi su radnici termoelektrane koji su živeli u barakama termoelektrane. Termoelektrana je obećala da će za njih revitalizovati te barake da bi oni mogli da se vrate u sve te svoje domove. Sljedeći korpus ljudi jesu ljudi koji su izbegla lica iz Hrvatske, koji su bili u nekim trošnim kućama na obodima grada smešteni nakon izbeglištva. Ja sam obavio razgovor sa njima i mi imamo sad trenutno aktivan program kupovine seoskih domaćinstava za njih u saradnji sa Komisarijatom za izbeglice. Oni kojima nije bila dovoljna državna pomoć za obnovu kuće do 26. januara mogu se javiti na javni poziv. Da im se popravi kuća od poda do plafona kako bi mogli u taj svoj objekat da se vrate. Do tada će imati vaučere za hranu i za kupovinu namirnica i od njih jedino što zahtevamo jeste da budu pristojni, jeste da čuvaju te objekte koji su u državnom vlasništvu dok iz njih ne izađu. Postoji 10, ja moram da kažem, uslovno rečeno, socijalnih slučajeva koji nemaju nikakvu rodbinu, koji su veoma stari, staračka domaćinstva sa jednim članom, koji su živeli pre poplave realno u kućama u kojima su nekom pomagali pa im onda da tu prespavaju. I to su ljudi kojima smo mi obezbeđivali kao svratište u Beogradu kada je velika zima prostor za stanovanje i to su ljudi kojima ovo društvo mora da nađe neki smeštaj ili neku socijalnu pomoć koja bi bila dovoljna da se neka sobica za njih nađe, ali oni ne mogu biti u tom objektu. Uglavnom, taj proces će trajati do proleća, neću da kažem datum zato što ne znamo kakve će vremenske okolnosti biti, ali ćemo na taj način sve ljude, apsolutno sve ljude koji su u tom problemu zbrinuti. Zahvaljujući angažovanju zaposlenih u opštini Obrenovac, Evropska unija i brojne humanitarne organizacije izgradile su domove Obrenovčanima, dok će se u narednom periodu pronaći i odgovarajuća rešenja za ona lica koja ni pre poplave nisu imala rešeno stambeno pitanje.